Dobar dan, gospodine Šojiću. Dobar dan. Gde je Stojković? U kancelariji. Zovi ga. Želite li neko piće? Može piće. Ste viski, votku, domaću? Može. A šta može? Viski. Dobro. Sa hledom. Traže vas. Jeli, sve što vidi ovde, a? Gde? Tu bi smo oko odmah. Ja ne vidim ništa. Kako, bre, ne vidiš me? A ko me traži? Gospodin Šojić. Ja ovo, sad pa on. Ej, donesi mi kafu da se smirim. Jasno. Filipe, jednu kafu za gazdu. Ej, zamisli, gađala me ščetku za kosu. Koji ti gađala? Kaže, reti! Reti, reponjo seljački što pakuješ ljudske glave. Reponjo? Da, reponji, frlji četku za kosu za malo me oko niste, a? A koje glave? Odakle znam, be, luda žena skroz. Kaže, nije dobro spavala si noć, muž go isterao iz kuću. Vatila go histerija, sanjala neke glave, be, nekaj više šta je vobre. Rođo, lepo sam ti rekao da se ne vataš s lude žene, pogotovo kad su udate. Ja sam ti rekao to. A daj, ba, čemu pričaš, be, ti? Ajde. Iz lično iskustva sam ti pričao i rekao sam ti kad sam se god vato sudate žene, bilo je u početku. E, sreće od cile mile, ovo ono, a posle reponju. Ma nisam se petljao, šta ti je bre? A što bi je muž izbacio iz kuće? A odakle znam, možda mu čovjeku došao preko glave, bre. Viš da je blesava skroz, nisam se petljao, ne. Rođo, mi smo švaleracija, rođo. Nije švaleracija, ovoga mi krste, kakva švaleracija. Čekaj bre, gađala me ova bre, na točkići i Pantićeva čerka, ona luđa od njega skroz, razumeš? Pantićeva, da bre. A što se tako ponaša kad je unapređen? Ko je unapređen? Pa Pantićeva ova, sa točkići ova, kamasta. Rođo bre, šta je s tebe bre? Ja sam nju isterao bre, ona je isterana, nego upakuje se. I ko je mene rekao da nju unapredim? Jao, rođo, živog si me pojao, rođo, pa sam ti rekao da ona bude unapređena na rukovodeće mesto, a da ovaj što je krao bude prebačen na crevo. Ma, kad si mi to kazao, bre? Pa juče telefonom. Rođo, ti to što pričaš telefonom, ja to više ne slušam. Jer ti kad pričaš telefonom, ti ko da nisi normalan, spominješ nekoga lamunju, 90.000 evra, a mene krokodili li psuju, eno, juče mi je crkao još jedan. I ti si mi rekao da nju treba da izbacim jer mnogo laje. I šta više hoćeš od mene? Hoću da bude unapređena. Lele. Stojkoviću, bre. Budi pametan, Stojković. Oni koji laju, učutkavaju se s unapređavanje, Stojkoviću. Ne sa isteravanje. Blagi Bože, šta da radim s ovog čoveka? Jo. Rođo. Mi moramo da sarađujemo. Jeli, da sarađujemo? Pa jel hoćeš da primim svi Pantići, da im davam platu, da im davamo napređavanje, a oni da me gađaju s četke i da me vikaju reponjo, jel to hoćeš? A kad sam ti rođo tražio pare na zajam, ti si se uvatio za mobilan i pobegao. Koje pare? A? Hoćeš pare? Hoću, bankrot sam. Koliko pare hoćeš? Pa jesam ti kazao telefonom, bre. Ne sećam se. 40.000. 40.000. 40.000, Stojković. Šta je na to, bre? Za jedan sat idi u banku i uzmi pare. Pod jedan uslov. Hoću da bude unapređena. Idi u banku, nemoj da kasniš. Banka je banka.